Aleksandre, dobar dan. Dobar dan. Kad si stigao iz Italije? Sinoć, kasno smo došli. Kad ste krenuli od tuda? Preključe. Preključe. Ovako, mi smo pratili sve ono što se događalo u Italiji i bilo nam je drago, naravno, da dođeš ovde da malo popričamo. Ajmo da krenemo redom. Najprve od onoga, ti si rođen 2002. Je li tako? Tako je. To je kategorija deca... Deca 1. Deca 1. Kad si počeo da skijaš? Pa od 6. godine. Od 6. godine. I do sada, boga mi, ovo već 6 godina si na skijama, je li tako? Ko ti je sve bio trener? Pa imao sam razne trenere. Imao sam ovde iz Pirota, Žrtsko mi je bio trener, Deda Ljuba, a sad mi je trener Damir iz Niša. Iz Niša. I Igor. Da. Tebe zovu i za reprezentaciju, tamo imaš takođe trenere? Pa da, trenirali su me taj Igor Štros i Ogi iz Bosne. Da. Oni su me pozvali utorak da se krene uveče u sredu. Do sada si imao brojne nastupe. Šta si smatrao do sada najznačajnijim takmičenjem gdje si napravio dobar rezultat? Pa ovo je isto jedno od najznačajnijih. Ne, o tome ćemo posebno, nego ranije. Pa ranije državno prvenstvo mi je bilo najznačajnije. I kako si tu prolazio? Tu sam bio prvi. Prvi. Ti si prvak države u slalomu, vele slalomu? Prošle godine samo vele slalomu. Samo vele slalomu. Ove godine još nije bilo? Da, bit će sada. Sada ćemo se pripremamo. Svake nelje ćemo imati treningi. Petak, subota i nelje će. A gde će da treniraš? Na Bavinom zubi, tamo će i trka da bude. A tamo će da te zovu ovi iz reprezentacije ili kako? Ili iz kluba, kako ideš? Ili mama i tata finansiraju? Pa i mama i tata, i klub malo finansiraju. I klub. Dobro. Reci mi, ovo sad takmičenje, to je tvoj, da tako kažem, najveći uspeh, odnosno najteže i najznačajnije takmičenje. Pa jeste, dao mi je najveći uspeh i veliko mi je iskustvo da odem tamo na svetsko prvenstvo dečije fizike. Da, to je dečije svetsko prvenstvo, trofej Topolino, gde je to bilo? U Italiji. Da, ali gde je? Pa na Alpima. Na Alpima. Koliko je bilo u tvojoj kategoriji, kakve konkurencije je bilo? Pa velika konkurencija u mojoj kategoriji je bilo oko 50-60 takmičara. I ja sam bio u slalomu 29, a u veleslalomu 37. Dobro, reci mi, s obzirom na to da je to ipak najveće takmičenje sada, pretpostavljam da je i staza bila malo teža, drugačija, uslovi drugačiji, atmosfera drugačija. Pa jeste, da, staza je bila veoma strma, brza i zahtevna, naravno. Aha, kako su vremenski uslovi bili? Pa prvog dana kad smo vežbali je baš duo jak vetar, jednom su isključili žicu pa nismo mogli da treniramo, a posle kad je u petak i u subotu je bilo dobro sunčano. Ti si bio u sastavu reprezentacije Srbije, ili tako? Tako je, da. Iz reprezentacije su bili 3 dečaka i 3 devojčice iz starije konkurencije, to je deca 2. A iz moje konkurencije deca 1 su bile 2 dečaka i 2 devojčice. U stvari 3 dečaka i 1 devojčica. 3 dečaka iz cele Srbije samo? Da, iz moje. Jel tako? Taj Zlatković je imao, koliko znam, 22. mesto, valjda? 22. mesto, da, u veleslalomu, u slalomu ispod. A ti si ga ranije pobeđivo ili kako je to? Ne, on je 2001. godište i on je... On je stariji od tebe, da? Da, stariji, on dosta trenira, ima jedno 7 glečera, on baš... A odakle on? On je iz Knjaževca, a trenira za Niš. Da. Mnogo zavisi, neće o te opterećem time, ali mnogo zavisi od toga da se obezbede sredstva, da ideš na glečere, da imaš treninge. Tako. Jel' tako? Ti za ovu sezonu kako si spremao? Gde si trenirao sve? Pa nisam se baš za ovu sezonu spremao, nisam imao ni jedan glečer, bio sam nešto bolestan, tako da sve ukupno imam jedno 20-ak dana snega, tako je ovo veliki uspjeh. Reci mi, što se konkurencije tiče, ko je tu bio iz tih poznatih, da tako kažem, smučarskih zemalja, Italijani sigurno? Pa da, prva 3 mjesta su bili Italijani, Hrvati i Slovenci su zauzeli prva 3 mjesta. Treba reći da su odatle krenuli svi najpoznatiji svetski smučari, jel tako, od Alberta Tombe pa nadalje. Da, da.
Kako ti sve dopalo tamo, jer bilo lepo? Pa da, baš je lepo bilo. Bila je u četvrtak uveče, bila ceremonija. Tamo smo se šetali sa zastavama i posle toga smo imali žurku. Ti si bio sigurno ponosan da predstavljaš Srbiju na jednom velikom svetskom takmičenju. Tako je, da. Dobro, meni je drago što mi smo prvo pratili svaki dan ono što si radio. Da li je bilo nekih detalja? U skijanju je to uvek veoma teško. Sasvim jedan detalj može da utiče pa da ne uradiš do kraja dobro. Si imao neki problem u jednoj i drugoj trci? Jesi mogao bolje? Ajde tako ja te pitam. Sigurno je moglo bolje. Mogao sam bolje jer nisam zadovoljan stvarno ni slalomom ni veleslalomom. Nisam zadovoljan kako sam vozio. Jer bila je veoma zahtevna staza, ledena ploča, strma, staza zatvorena i veoma je bilo teško. Koje su tvoje karakteristike? Šta tebi odgovara u slalomu, u veleslalomu? Šta više voliš? Volim možda malo više slalom, ali meni, na primjer, za staza tvrda nije odgovarala. Meni odgovara jedno srednja, mekša staza. I tu dominiram više. Što se tiče rezultata, gde je taj rezultat u odnosu na tvoje neke rezultate? Koliko je bila duga staza, kakva je razlika bila start cilj? Je li imaš te podatke? Veoma duga staza bila je od početka staze do kraja je bila veleslalom, a slalom je bila prilike malo više od polovine staze je krenula. U dosadašnjim takmičenjima je staza bila ovako duga ili ovo najteža staza i što se tiče samih uslova, a i razlike visinske između gore starta i dole cilja? Pa gore veoma strmo je bilo, rekao si. A posle dole je bila ravnija staza i ovo je, mislim, druga staza za veleslalom, toliko dugačka na Mokroj gori je bila jedna. Po težini do sada nisi imao težu stazu? Pa da, nisam. Dobro, da, rekao si sad imaš sledeće, šta ti je u planu dalje? Sledeće državno prvenstvo i još jedna trka, Alpski kup na Babinog Zubu, se to sve održa. To je sve do kraja sezona? Da. Jel ovde ideš gore da treniraš ili je to slabo za tebe? Ma, gde je, na plenarskom? Da. A ne, na Babinom Zubu od sutra krećemo svaku dana. Ovo nije ovde za šampione, ovo je za početnik, jel tako? Može se reći. Dobro. Aleksandra, ja ti čestitam, bilo nam je drago, ponosni smo na tvoje rezultate i naravno očekujemo da i dalje budeš uspešan. Skijanje je tvoj sport broj 1, šta još voliš? Jeste, pored toga treniram i karate, košarku i to takođe volim. A, sećam se, ti si prošle godine ono sa jednog na drugo takmičenje išao i donao medalje sa jednog i sa drugog. Da, prvo državno i sa skijanja, prvo mesto, pa posle na karate u takmičenju Uže Srbije drugo. E sad, teško pitanje da ću ti postavim, šta više voliš, karate ili skijanje? Ili jedno i drugo? Pa, skijanje. Skijanje više. Dobro, hoćeš li imati i u karate u takmičenju? Pa, da, hoću slede sad. Počinju trke. Ili nemaš vremena da ideš na treninge sad? Pa da, sad nemam vremena. Dobro. Inače ideš u koju školu? 8. septembar. Odličan si đak. Tako je. Tako je. Čestitam ti i bravo, samo naprijed. Hvala.